Dobar dan, poštovani gledalci. Evo novog izdanja emisije Odmotavanje na kanalu televizije Vesti. I danas pričamo o tome, to jest razgovarat ćemo o tome šta se dešava u Izraelu, gde je situacija ovog prepodneva još neizvesnija nego inače. Naime, Antony Blinken je stigao u Tel Aviv i trebalo bi da se sastanje sa čelnim ljudima Izraela. Analitičari u Vašingtonu smatraju da je on otišao tamo da bi izdejstvovao da dođe do nekakvog primirja ili makar obustave vatre, makar nekoliko malih obustava vatre da bi se smanjila humanitarna katastrofa na teritoriji pojasa Gaze. Zajedno sa njim sličnu akciju preduzimaju i katarske diplomate koji takođe pokušavaju da tako nešto dogovore, a paralelno sa tim kuva se na severu Izraela. Naime, Hezbolah ima svog vođu, kome sam ja trenutno zaboravio ime, i koji se očekuje da se obrati svakog trenutka, možda će tokom ove emisije, možda nešto kasnije. I od toga u mnogome zavisi šta će se dešavati sa ovim ratom ako se Hezbolah aktivno uključi u masovne ili snažne organizuje masovne ili snažne napade na Izrael, to će biti umešan onda i Liban i preti sve da ode dođevala, odnosno da se ovaj rat proširi na praktično čitav taj region, a posledično i na čitav svet. E, šta sad možemo da očekujemo i šta se do sada desilo u ovom ratu, o tome ćemo razgovarati sa gostom emisije Odmotavanje za danas. To je Ivan Miletić, analitičar i, kako smo vas zvali, stručnjak za pitanje bezbednosti. Jel tako? Da, vi ste nedavno pisali za neke novine tekst u kome koji ste nazvali o ovome što se dešava u Izraelu, nazvali ste ga Vrata pakla. I ko je otvorio vrata pakla? Izraelski general na koga ste se pozvali kaže otvorio je Hamas i mora biti spreman da se suoči sa svim posledicama koje to nosi. Pa, generalno, s obzirom na stepen brutalnosti koji je sproveden od strane Hamasa, ne samo Hamasa, nego islamskog džihada u suštini, te dve organizacije, njihovi borci su... Koliko su te dve organizacije različite organizacije? Različite su na nivou da islamski džihad ne priznaje nikakvu priču o Izraelu uopšte, ne zanima ga nikakva rešenja dve Palestine, dve države, izraelska država što se njih tiče. Oni smatraju da stanje treba da se vrati na stanje pre ove rezolucije jednih nacija iz 1948. godine, proglašenje Izraela kao države, da Palestina država je arapska država i da sadašnji Izrael je veštačka država. Od reke do mora? Tačno, da. Znači, to je oni tako vide, ne nikakvi pregovori, razgovori, jednostavno sve treba to da se uništi. I tu je taj problem koji Izrael koristi kada objašnjava zašto je on, ne kažemo brutalan, nego zašto primenjuje toliko veliku silu protiv Palestinaca, a to je taj da određene grupe ne priznaju pravo na postojanje Izraela uopšte. Znači, nije pitanje granica, nije pitanje teritorije, nego jednostavno ne treba da postoji. To ne misli samo islamski džihad? To misli veliki broj organizacija, jeste. A šta je među ovim državama arapskim? I te, znači, države koje nisu uspostavile diplomatske odnose, one to isto misle. Znači, sad je trebalo da se, velike prekretnice je trebalo da bude između Izraela i Saudijske Arabije. Da se to desilo, to bi već pokrenulo da, što se kaže, postigne neki sporazum. Znači, da se prihvati to faktično stanje, da Izrael postoji, da suživot mora da postoji i da sad treba da se definiše ono poslednje stanje, a to je koje su granice između te dve države, države Palestine i države Izrael, i da se konačno uspostavi ta država Palestina i da počne da funkcioniše kao država. Međutim, problem je da se to nije dopalo nekim krugovima ekstremističkim u arapskom svetu, u muslimanskom svetu, i da su onda određene te grupe, kao što je Hamas i islamski džihad, su izvršile taj masakr. I problem koji tu nastaje je da Izrael je reagovao sada na to. Međutim, Izrael je reagovao na neki način za koji mnogi zapadni analitičari smatraju da je možda pogrešan način. Jer sa tom idejom otvorili ste vrata pakla, mi ćemo sada da se ponašamo kako se ponašamo. Otišli su one stare zavetno pravilo oko za oko, zub za zub. I počeli su da se ponašaju brutalno na isti način kao što su se prema njima ponašali ovi drugi, samo sa upotrebom
jedne velike razorne moći industrijske vojske. Da, jer svi znamo da izraelska vojska je dobro opremljena vojska, najsavremenijim sredstvima, da je integrisana manje više u američki sistem, da je ona bolje razvijena nego i mnoge evropske zemlje što imaju razvijene vojske, moram da priznam. I odzivna mobilizacija imaju nezamislivo veliku. Da, znači, to mi smo gledali sve ove sukobe i kod nas, pa i u Rusiji i Ukrajini nije se desilo tom brzinom odzivnom mobilizacijom. I poenta priče je da Izrael sada radi nešto, ali šta je recimo Wesley Clark, meni je bilo interesantno, on je prvi izašao sa tom teorijom i kasnije neki drugi analitičari, on je rekao da je Hamas ovo uradio jer ima ideju, odnosno tri faze. Prva faza je bila to idi udari neprijatelja dovoljno jako da on nema izbor, nego mora da ti uzvrati istom takvom žestinom. Samim tim radiš, druga faza je kada neprijatelj krene da udari na tebe, to si planirao da će oni da urade, i cela ideja je da ga ti sada sačekaš i dočekaš i da se boriš sa njim dovoljno dugo, znajući da će on da primeni svu žestinu i da gine veliki broj civila. Znači, samim tim, dok ti dovoljno dugo pružaš otpor, bez obzira na žrtve, pridobit ćeš jedan deo, ako ništa drugo, muslimanskog javnog mnjenja, pa i dobar deo nekog zapadnog javnog mnjenja ili onog neutralnog javnog mnjenja koje nema baš dobro poznavanje cele te situacije na Bliskom istoku. I posle toga bi trebala da usledi treća faza, a to je ovo što može da se desi danas ili ovih dana, a to je da se u ceo sukob umešaju i neki regionalni akteri. I onda je to ono što su hteli da izvedu, da bi kroz jedan malo širi sukob oni naterali javno mnjenje i Ujedinjene nacije da se reši to pitanje Palestine na neki način, jer ovo sada kako to funkcioniše decenijama je vrlo neizdrživo za veliki broj ljudi koji žive, naročito ljudi na oblasti Gaze. Ovo je na zapadnoj obali, oni još džene, to je malo bolja situacija, relaksirano je. Ali tu su problemi ekstremni naslijednici. Vidjeli smo i da ovih dana iz Gaze stižu zastrašujući snimci, a iz zapadne obale, to je onaj drugi deo Izraela u kome žive Palestinci, nema rata tamo. Da, ali se dešavaju akcije hapšenja, se kaže, ulaska u kuće. Sad to je kao slična situacija kada je Austro-Ugarska napala Srbiju, a onda u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj teritorijama tim, jel da, geografskim, nije bilo rata, jel da, ali se upadalo ljudima u kuće, hapsili su se ljudi, odvodili. Ali generalno to govori o tome da ne postoji neka toliko agresivna organizacija kao što je Hamas, toliko moćna na zapadnom... Da, oni su čak i same palestinske vlasti uspeli, znači vi ste tu imali u Ramali, naravno da je njihovo glavni grad, vi ste imali tu Jasera Arafata nekad u neku dobu, svi znamo ko je to bio, ali sada sa ovom novim krilom tog Fatah, ako se ne varam, ta grupacija je toliko pacifikovana da i kad izbiju neke demonstracije, Izrael vrlo brzo to neutrališe sa malo suzavca i određenim akcijama, vozilima i šta već sve uradi, i to prestane. Znači, imali smo veliko okupljenje kad je bilo ona eksplozija u bolnici, na primjer, kada je veliki broj civila isto stradao sa tom eksplozijom. Odmah smo imali reakciju u Ramali, imali smo nekoliko, ne znam, hiljada ljudi na ulicama i sve je to Izrael vrlo brzo sa policijskom akcijom. Sat vremena, bukvalno, nismo vidjeli one scene iz Antifade ili nešto, ranije sa gađanjem nekim sa praćkama. Jer Izrael je pre toga na toj teritoriji sprovodio vrlo brutalne akcije. Svi se sećamo onih nekih fotografija i slika i video zapisa iz vesti koje su pokazivali tu njihovu, da kažemo, prekomernu upotrebu sile policije protiv civila. Vidjeli smo, danas je stigla vest da Izrael više neće dozvoljavati Palestincima iz pojasa Gaze da rade u Izraelu. Ili su im povukli privremeno, ili za dalje. Te dozvole, ti ljudi su išli po neki sa dozvolama, mislim da su morali da dobiju dozvolu sa obe strane da bi išli da radili. A što je ovamo u ovoj zapadnoj obali, koliko su oni tu povezani na taj način, ili tako se to zove, integrisani? Drugačije, znači treba razumeti da je upravljanje teritorijama kompletno drugačije. Znači, Izrael se negde 2005. godine kompletno povukao iz Gaze. Čak su bila je naredba da mora da se evakuišu i svi oni naseljenici jevrejski koji su državljeni Izraela, koji su živjeli na teritoriji Gaze u tim kibucima i šta je bilo.
I onda su bile te scene, ja sećam se tada nešto bio u Njurku, putovao sam i bile su scene kako su izraelski vojnici praktično malo bili brutalni, isto prekomerna upotreba sile i protiv svojih Izraelaca. Koji su odbijali, koji su odbijali da se povuku, jer su to ljudi koji su smatrali da oni mogu da da sarađuju i da se radi na pomirenju između Izraela i Izraelaca i Palestinaca. I, znači, dignuta je nakon toga žica, ograda, sve ovo što smo videli. I to je sa te strane. Međutim, nije tako na zapadnoj obali. Čak drugačije zovu zapadnu obalu. Zapadnu obalu Izrael zvanično ne zove okupirane teritorije, niti zove. Oni to zovu Judeja i Samarija, što je vrlo zanimljivo. Što znači... Što znači, Judeja su ona naseobine gde žive Jevreji, oni doseljenici, kako ih oni zovu, naseljenici, a Samarija su one teritorije koje, na koje žive Arapi, odnosno Palestinci. Da. I tu imaju neke tri zone u kojima je različit stepen tačno, prisustva tako da, Izraela i utice znači, Izraela i palestinskih. Nema žica, nema ograda, znači tu se dešava neka ekonomija, oni imaju svoje način kako žive, vrlo je kontrolisan, znači bezbednosno što se tiče tu gde žive Izraelci, ali nema ograda, nema žica, nema betona, nema tako neke stvari. Moram da spomenem, ne prvi put ispostavilo se da ja sam slučajno nedavno počeo da gledam tu seriju Fauda, koja govori o aktivnostima izraelskih obaveštajaca u tom delu, Izraela. I već taj deo, i tu se vidi koliko je komplikovano. Svi se infiltriraju jedni drugima zato što su praktično kao da su isti narod. Znaju oba jezika i teško je tu razlučiti ko je šta i šta je čije, a to je bolji. Tu je bolja situacija, nego u ovom drugom delu. Da, ima čak u toj seriji Fauda ima jedan ceo deo kad je sada u Gazi. Znači, totalno se vidi kompletna razlika kada Shin Bet funkcioniše na teritoriji Gaze, koliko je mnogo teže, koliko su ti Palestinci mnogo brutalniji, mnogo okrutniji, mnogo radikalniji i njih više zatvaraju i stavljaju u zatvore i ostale stvari. Tako da je vrlo kompleksno, ali zato kažem, zato su odvojene te stvari, zato i ta palestinska populacija je i mirnija na zapadnoj obali, jer tamo i više rade, i više su integrisani, i drugačije to funkcioniše. Jednostavno ne žive okruženi žicom, pa je to druga atmosfera. I to je kao neki geto u kojih su ih oni stavili, kao što su nekada Jevreje trpali u geto neki drugi narodi. I jednostavno psihologija ljudi koji žive u getovu, koji su skoncentrisani u velikoj količini, 2 miliona ljudi, je takva da ti ljudi su, da kažemo, nervozniji, mislim, ali su, realno su vrlo radikalniji, besniji i sve novije sledeće generacije su sve radikalnije. Tu leži problem. Znači, Izrael ako sada misli da oni hoće da uđu na tu teritoriju, da oni samo unište infrastrukturu Hamasa, da se tu uspostavi neka vlast i da onda oni se povuku nazad, oni greše, jer istorija pokazuje da svaka sledeća generacija će se sećati ovoga sad što se dešava. I ta deca kada odrastu, ona će biti ekstremnija od Hamasa, na isti način kao što je Hamas i islamski džihad su ekstremniji od PLO-a. Znači, PLO je otimao neke avione, 5-6 ljudi, 20 talaca. Ovo je masakr koji se desio, to je nezapamćeno da se desilo od Drugog svjetskog rata. Htio sam vas da pitam, zato što znam da se bavite i tehnologijom vojnog delovanja, opremom i svim, da podsjetimo šta je tu sve primenjeno s koje strane tog sedmog? Da. Šta su imali kao odbranu Izraelci, a šta su i kako prevarili ili isključili Palestinci, odnosno borci Izrael, Hamas. To vidim, ja sam prvi izašao sa tom tezom, zato što ja poznajem vrlo dobro tu tehnologiju, jer sam za Australiju, radeći u Ministarstvu odbrane Australije, kupovao neka tehnička rješenja u ime Ministarstva odbrane Australije od tih izraelskih kompanija, pa vrlo dobro poznajem. Problem sa tim tehničkim rješenjima je da ona nakon nekog perioda stvore lenjost kod vojnika, da tako prosto kažemo. Znači, tehnološka rešenja koja je Izrael koristio su takva da ona su, prvo tu su bila tri različite barijere. Znači, bila je jedna žica, druga žica i betonska barijera. I neki rovovi. Tačno, gde ona srednja žica je u stvari senzor. Senzor koji skuplja informacije da li nešto leti, preleće, da li nešto hoda prema tome, da li neko kopa ispode. I to je bio ključni taj deo. Međutim,
onda je to davalo informaciju u centar, što se kaže, komandni centar. I Izrael je procenio, pošto imaju savršenu tehnologiju, senzore, kamere, dronove, da onda ne mora da imaju dovoljno broj vojnika tu. Da sad oni mogu da se opuste i da vojnike presele na zapadnu obalu. Znači na te okupirane teritorije, još smo rekli, gde je malo, gde su ljudi više pomešani, gde postoji veći rizik da dođe do nekih problema. I gde je blizu i Hezbollah. Tačno, i gde je blizu i Hezbollah i sve to što se dešava, i Sirija je malo više gore. I onda su rešili, zato je bilo toliko tih vojnika devojaka koje su kidnapovane, jer u tim njihovim tehničkim službama su uglavnom vojnici i devojke, što se kaže, dok borbene aktivnosti očekuju se da budu muškarci, jednostavno zbog težine opreme, znači ne radi se da li može ili ne može žena to da radi. I još jedna stvar, isto zbog konfiguracije tela, žene su uglavnom u tenkovskim posadama. To je isto interesantno, jer su male, sitnije i mogu da uđu u tenk i da voze tenk. Tako da zbog toga je bilo snimke koje smo videli, naročito na društvenim mrežama, o tom velikom broju tih ženskih vojnika, koje su dosta njih stradale ili kidnapovane, to je bio razlog. E sad, oni su se jednostavno ulenjili sa tom informacijom, tehnologija nas čuva. I to je najopasnije što može da se desi kada se kaže ne treba nam dovoljno, imamo mali broj vojnika, ali imamo savršenu tehnologiju. Znači, nisi imali predviđeno nešto da ako zazuji negde ta žica, da odjednom se tu stvori veliki broj vojnika? Imali su šta je Hezbollah. Hezbollah je bio dovoljno pametan da oni su prvo kompletno provalili, što se kaže, dugi period su osmatrali, što bi se reklo, tu žicu i infrastrukturu, naročito napajanje. I dobro su očito iskenirali gde dolazi napajanje strujom za sve to. I učeći iz snimaka koje smo videli iz Ukrajine, su shvatili da minobacačke granate mogu da se spuštaju iz dronova. I to je ono što su uradili. Znači, prvo su išli na to da one sposobe sistem napajanja za tu žicu, znači elektronske napajanje. Pošto radi na struju, da. I električne borbene stanice i svašta je tu postojalo. A te su te električne borbene stanice, su to mitraljezi koji sami pucaju? Da, koji sami pucaju ono što naši ljudi kad idu na neki sajam vojni, što se kaže, ono što se nalazi na vozilu gore, to je borbena stanica, ono je kao mitraljez koji puca gore, ali ove su automatizovane tako da ne mora vojnik da sedi za mitraljezom, nego jednostavno sve to umreženo sa robotikom, ali mu treba struja, je li tako? Ne može da radi samo od sebe. Takođe su oni snimili koji od tih, znači, lepo su to, očito dronovima, duži vremenski period, oni procenjivali šta da radi, a to ni samo dronove koristili, nego su puštali neke balone. To su potvrdile dve žene koje su puštene u drugoj grupi, Izraelke starije, gde je ova jedna rekla, pa kako Šin Bet nije mogao da zna kad smo pre mesec dana mi im rekli da oni puštaju neke balone koje idu gore i sa kojima nam pale useve. Što znači da je Hezbollah uspeo da bude mudriji i pametniji, da koristi slabiju tehnologiju. Videli su sa čime može da se preskoči žica, očito ti baloni. Što su opet od onih Kineza. To se zove inventivnost u situacijama ili buđenje u stranju. Koristi se sve što može da se iskoristi na bilo koji način. Pa to je, zato što improvizacija je ključ uspešnog ratovanja. To svi oficiri, ja sam imao priliku da pričam, recimo, sa našim oficirima koji su radili protiv vazdušnu odbranu, protiv NATO pakta, pukovnik Đorđe Anečić, na primjer, i on mi je pričao na koji način je naša vojska bila inovativna i kako su radili improvizaciju, se kaže, kako je počelo bombardovanje. Nije to nešto što su oni uvežbavali pre nego što je krenulo, nego su u toku rata bili dosta improvizacije rađeno da se opet nadmudri tehnološki razvijeni neprijatelj. Znači, ta improvizacija je uvek ključ kada se borite sa tehnološki razvijenim neprijateljem, zato su naši uspeli da obore ove F-117 avione i ove, kako se zove, i dosta aviona je bilo pogođeno, što se malo zna, ali nisu bili oboreni, Bože moj, pa se onda ne računa. I ne objavljuje se. I ne objavljuje se zato što neće da kaže. Niko neće da prizna. Ali to hoću da kažem. Tako da to se desilo sa Izraelom. Znači, Hezbollah je upravo to uradio sa dosta improvizacije. Našli su način kako da isključe struju, žici, i da naprave, isto su shvatili... Time su oslepili te automatske stanice. Tačno, znači, verovatno sa svim onim silnim napadima, masovnim, koji su s vremena na vreme, tačkastim napadima, radili na Izrael, očito su i testirali sistem kupole. Da znaju koliki je to broj raketa potrebno da se pusti u jednom momentu sa jaka vatra, koncentrisana vatra, veliki broj projektila, da vi ceo taj sistem koji je dobar preopteretite sa informacijama. To je sve što hoćete da uradite.
I kada ga vi preopteretite s informacijama, on jednostavno prestane da radi ili se zbuni ili pregori tamo šta treba da pregori. Ili jednostavno ne može baš sve da uhvati. Onda. Ne, ili ne može sve da uhvati, ali opet se vraćam na to. Recimo, NATO pakt je koristio slično samo mnogo savremeniju tehnologiju. Kada su 99. Radili bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije, gde su sa puno podataka i, se kaže, elektronskih podataka usmerenih na naše radare i naročito MIG-ove 29, uspeli da one osposobe njihov radar. I svi smo slušali one priče kad su piloti rekli poleteo sam, čim smo poleteli, otkazao mi je radar. To se nije desilo zbog tehničkog problema, nego upravo zbog tog preopterećenja tehnologije, kada ona jednostavno ili pregori, ili se zbuni, ili ne može više da radi. Ne, ne znam šta će. Tačno. Mora se resetuje da bi, to je dovoljno što je potrebno. Tako da Hezbollah je u tom slučaju sa onim prethodnim napadima silnim koje smo uvek slušali gde oni s vremena na vreme... Koji su delovali kao provokacije iz dosade. Tačno, ali neko je sedeo i radio da sad puštamo 100 raketa, 500 raketa, 1000 raketa i verovatno su procenili, odnosno otkrili da 5000 raketa je ono što on treba. A te rakete, su to stvarno te rakete koje su oni pravili od vodovodnih cevi koje su vozili u veće količine nego što im treba ili su rakete koje su stigle, ne znam, iz Irana, Severne Koreje, Rusije, da, znači šta ćete vi da radite, opet improvizacija. Znači, ono što su oni radili, jesu, oni su pravili te rakete, ali to su te rakete koje treba da preopterete sistem, da sistem njih napadne i da uništava nebitne rakete, tačno, a vi one mali broj dobrih raketa koje ste dobili od Irana ili odakle ste ih već nabavili na crnom tržištu, one, njih onda ispalite poslednje, znači ispalite 6-7 hiljada tih od napravljenih od cevi, i ispalite 100-200 onih pravih raketa. Koje treba da napravi štetu? Sistem napada, jer sistem ne zna šta napada. Sistem napada svaki cilj, on ne zna koja je prava raketa, koja nije prava raketa, on zna. Dobro, govorilo se da Gvozdena Kupola zna, da ona zna gde će pasti, onda i pusti šta nije važno. Ali ne zna koja vrsta projektila, da li je pametan ili glup projektil, što bi se reklo u savremenom ratovanju. I očito su oni procenili da najbolje sad pustimo 3000 komada glupih projektila, njih to će da napadne ova kupola, a onda će za njima da lete ovi pravi projektili. I to je taj sistem ratovanja koji želite da uradite. To je bolje nego samo da napadnete sa nekoliko projektila. Recimo, svi znamo kad je bio pustinska oluja, ona prva napad na Irak, 90. Kada je Saddam Hussein s kad raketama jednom po jednom gađao Tel Aviv, i onda je bilo potrebno nekoliko Patriot sistema, tad smo naučili šta je Patriot sistem da postoji osnovno. I uspjeli su, ali da je Saddam Hussein imao tako isto 3000 nekih glupih bezveznih raketa koje idu, onda bi vam trebao mnogo više nego jedna baterija Patriota da zaustavi. A što je s tim paraglajderima? Šta je bio njihov zadatak? Pa paraglajderi isto, znači to je to. Znači ustanovilo se sa puštanjem tih balona ili dronova, se ustanovilo da Izrael u stvari nema sistem odbrane protiv tako nečega. Tako da vam je najbolje da dobar deo boraca prebacite paraglajderima preko žice, da oni uspostave borbu sa neprijateljem, dok ovi vaši drugi ljudi prođu peške kroz žice. To su i ovi bageri bili angažovani na 20-30 mesta. Ali pre toga su stigli paraglajderi da zadrže i da napadnu izraelske snage. Nisu oni bez veze napadali, oni su napadali one prolaze gde postoje kapije. Tu su napali, to su zauzeli, zauzeli su checkpoint i onda nakon toga kasarnu. Videli smo svi snimke sa velikim brojem borbenih vozila. U kojoj vojnici su još bili na spavanju? Na spavanju ili su se sakrili, zato što i posle su čekali da im stigne specijalna jedinica Mosada 13 da ih spašava. Tu su sedeli i leželi. Znači, i to je meni isto bilo fascinantno. Imali veliki broj vojnika koji je uletao u te tenkove i nije bio, znači, verovatno nije bio vozač, samo su čuvari bili ili koji onda kad su dolazile specijalne jedinice nekoliko sati kasnije da oslobađaju tu vojnu bazu, oni su iz tih vozila izvlačili vojnike koji su tu satima čekali unutra bez da pruže otpor. Znači, nije bilo municije, to hoću da kažem. A vidjeli smo da pojavilo se nešto, to ne može se nazvati mornaricom, ali ne kopnene, vodene snage. Da. Oni su pokušali da zauzmu grad taj, kako se zove, Aškelon, on je nekoliko kilometara od pojasa Gaze, ali na obali. Oni su, njega su i najviše gađali i pokušali su i čamcima da se iskrcaju. Pa geradski, znači geradsko ratovanje je klasično. Svaka geradska formacija će koristiti ono što ima. Partizanska avijacija su bili ti paraglajderi. Nego gde je izraelska, kako se zove, mornarica? Pa nije, pa to je ono, opet kažem, znači kad se previše oslonite na tehnologiju, a ja to znam i ja sam za to uvek kukao. To sad više nije do one ograde, to je sad drugo, tu mora.
ranije i ovim ruskim raznim... Ide tamo vamo čamci. Gde nema vojničke čizme, džabe je vama sva ta tehnologija. Znači, zato mora da ima vojska. Ja zato sam počeo nedavno da se baš otvoreno zalažem i da Srbija treba da vrati neku formu obaveznog služenja vojnog roka. Jer jednostavno, sistem ratovanja sa uvođenjem dronova i sa nekim drugim stvarima je doveo do toga da mi zaista ne možemo sebi da priuštimo da imamo male vojske. To se pokazalo, Ukrajinci imaju taj problem, male vojske ne mogu ništa da urade. I zbog toga, a očito je, evo sad nam i Hezbollah i islamski džihad pokazuju, da tehnologija nije rešenje... Hamas, ne. Hamas, Hezbollah, pardon. Da tehnologija nije rešenje... Da ne optužimo i da se Hezbollah pre vremena. Da, pre vremena, mada ima i pucanja sa da. Njima, da. Ali, znači, nije rešenje. Nije rešenje tehnologije. I Hezbollah nije. Hezbollah ima te napade po granici ili uništavaju čak i neka oklopna vozila s vremena na vreme. Ima tih čarki na granici, ginu tamo isto izraelski vojnici, samo nije masovno ništa. Ali opet, preskoče sva ta tehnološka rešenja koje Izrael isto ima i prema Libanu. I to je ono što je interesantno u celoj ovoj priči i što ljudi kao što sam ja bio u tim zapadnim sistemima koji su govorili da... Tehnologija nije, kako se to kaže, srebrni metak, nije rešenje za sve. Ona je odlično pomagalo. Ona mnogo olakšava način ratovanja i upotrebu sile. To se slažem. I omogućuje da se postigne nešto što nekad nije bilo. Bez vojnika nema ništa, jer će uvek ovaj neki da se snađe, naći će paraglajder, naći će te čamce, napumpaće ih, napraviti. Sve to može da se napravi u dobrim radionicama. Oni ljudi tamo ništa ne rade. Oni imaju majstore, imaju... Znači, oni imaju dovoljno vremena tamo na teritoriji Gaze da naprave, da sklapaju stvari. Da se angažuju oko tog projekta što bi se... Tačno. Iako postoje neki... Iako su deo neke regionalne sile kao proksi, ta druga regionalna sila ima dovoljno vremena da podmornicama ubaci ljude, da im da makar šeme tehničke i alat već imaju i sve to može da se napravi. Znači, bukvalno je situacija koju smo gledali. Marsovci dolaze i kad šta ljudi rade, vraćaju se na... Morzeo u azbuku i beže od digitalne tehnologije da Marsovci ne može da slušaju. U ovom slučaju... Koptim i čekićem da razbiju procesor. U ovom slučaju smo imali one induktivne telefone, znači vraćamo se na tehnologiju Prvog svetskog rata, jer kada vi napravite te, kako se zove, tehnološki razmak između jedne strane i druge strane, to nikada nije dobro. Jer onda tehnološki razvijenija strana ne može da vidi šta se dešava s druge strane. Znači, to već postoje problem. Ne govore istim jezikom više. Ne, znači, to je kao... Ali ne samo što ovi slabiji ne govore, nego i ovi drugi ne govore. Da, znači, vi imate radio koji sluša samo AM talasa i neće nikad slušati, moći čujete Studio B na njemu, a imate radio. Ali nije na toj frekvenciji, ne radi na toj frekvenciji, na tim talasima. I to se desilo u ovom slučaju. A šta se desilo sa tim obaveštenim institucijama kojima raspolaže? Izgleda negde sam video prethodnih dana da... iz Amerike su izvori koji govore o tome da su CIA, a i Mossad i druge ove obaveštajne agencije Izraela zaključili pre godinu dana da više ne preti opasnost od Hamasa. Da. I da mogu da prestanu da prisluškuju baš svaki razgovor telefonski između poznatih aktivista i boraca Hamasa i da upravo zato nisu mogli da otkriju da im se sprema 4000 lansiranja raketa i 30 bagera koji su došli pred ogradu. A u stvari da su učili iz Drugog svjetskog rata, znali bi da je to baš najsumnjiviji moment i da treba sad da se sluša na sve strane. Zato što šta je Hezbollah i naravno islamski džihad uradio, oni su radili taj takozvani podmornica efekat. Znači, kad ima podmornica efekat, je sad nema komunikacija. Kad nema komunikacije, to je najopasnije. Ne priča se o napadu na Izrael. Zašto se ne priča? To je kao sa malom deca, svi znamo. Kad se mala deca ućute, odmah znaš imaš problem. Ideš da vidiš u sobi šta rade. Rade, da. Znači, oni su, zato kažem, previše su se oslonili na tehnologiju, previše su se oslonili na analitiku, previše su se oslonili na veštačku inteligenciju. Ima i taj deo. Obaveštene službe vrlo često koriste veštačku inteligenciju da dođu do zaključaka. I desi se problem. Znači, ali vidite, ali ako pravimo paralelu, recimo, između situacije Rusija-Ukrajina i Izrael-Hezbollah, vidjet ćemo da su i na jednom i na drugom mjestu šta je glavno za tajle obaveštene službe. Što znači da način analitike koju rade, način tehnologije koju koriste, dobijaju pogrešne zaključke. Znači, Putin... Nešto neštima tu. Da, nešto tu neštima. Znači,
Ali to mi samo govori da je u pitanju tehnologija. To je kad se previše osloni na tehnologiju, kad se previše veruje da iz jedne komandne sobe mi možemo da rešavamo sve probleme i bežimo od te takozvane ljudske obaveštajne mreže i ne dobijamo šta pričaju operativci na terenu, imamo problem. To je isti problem koji recimo kod nas postoji, a to je da imamo centralizovan sistem obaveštajne službe, odnosno BIA, i ugasili smo spoljašnju mrežu. I mi sad zavisimo samo od tih ljudi koji su u Srbiji da dođu do podataka. To je to. Znači, nemate te informacije, znači to samo... Prvo preko interneta i to. Znači, ta tehnologija, upravo to. Ali to su informacije koje možemo da vidimo i na primjeru Izraela, koji ima fenomenalnu službu, Rusiju, za koju smo mislili da ima fenomenalnu službu, problem. Ovi nisu znali kakvo je raspoloženje naroda u Ukrajini, ovi nisu znali da im se sprema napad. To znači, decentralizacija službi, nekada je dobra centralizacija, nekad mora da se vrati na decentralizaciju. A nekad je miks ta dva koncepta. Izuzetno zapravo potrebno, da. Ali centralizovati samo u jedan sistem, to ne valja. To je... Govorili smo o tome da je važno imati čoveka na terenu i mi da imamo čoveka na terenu. Dejan Vasiljević, kolega novinar, i Nebojša Krstić, snimatelj, su u Izraelu, obilaze predmetna područja, pa da pogledamo šta su njih dvojica danas poslali iz Jerusalima, čini mi se. Mi se trenutno nalazimo u Jerusalimu, a ovo što vidite iza mene je zid plača. Jerusalim je do sada bio pošteđen raketnih napada Hamasa i Hezbolaha, ali ono što smo videli u ovom velikom gradu jesu zaista neke neverovatne scene. Ulice su apsolutno puste. Naš vicekonzul ovde, gospodin Aleksandar Nikolić, kaže da ovako nešto apsolutno nikada nije video i da ovo može da se meri sa vremenom 1991. godine, kada on takođe bio u Jerusalimu i kada je Irak pretio da će hemijskim napadom napasti Jerusalim. Samo bih vam dao jedan primer. Mi smo imali priliku da obiđemo neke od najsvetijih mesta hrišćanstva, ovde uključujući i crkvu Hristovog groba, gde se na ulazak čeka najmanje nekoliko sati. Nama je trebalo bukvalno minut da uđemo i da obiđemo sve, što samo govori koliko je Jerusalim danas pust. Što se tiče ratnih dešavanja u pojasu Gaze, izraelska vojska nastavila je da opkoljava Gazu i prema poslednjim informacijama njeni vojnici ušli su i bore se unutar Gaze. Izraelska vojska tvrdi da napada Gazu i sa mora, i sa kopna, i iz vazduha, i trenutno se tamo vode zaista velike borbe. Izraelska vojska potvrdila je i da su nastradala njena 23 vojnika. U region, tačnije u Izrael, doputovao je američki državni sekretar Antony Blinken, koji se već sastao sa premijerom Netanjahom, kako bi ga na neki način ubedio da Izrael smanji svoje ratne napore, da sačuva što više može civila i da umanji patnju palestinskih civila koji se nalaze u pojasu Gaze. Sa velikom pažnjom očekuje se danas i obraćanje lidera Hezbolaha. To će biti prvo obraćanje, njegovo obraćanje od početka sukoba Izraela i Hamasa. Sa novim informacijama javit ćemo se u narednim informativnim emisijama. Toliko za ovo uključenje. Tako, čuli smo šta iz Jerusalima ima da kaže Dejan Vasiljević. Videli smo da sam Jerusalim nije bio gađan. Nisu stizale nikakve rakete, ali nema nikog. Svi čekaju da se možda turista, i tamo nema nešto. Turista, ima i taj deo. Znači, ljudi sada, odnosno turisti koji nisu državljani Izraela, oni sada svi beže. Znači, sve evakuacija. Mi smo imali nedavno da je, kada se zove El Al, njihova aviokompanija, obnovila letove za Beograd da bi ljudi mogli da se evakuišu iz Izraela. Tako da je vrlo jasno tu. Ne radi se o napadu, ne bi se brinuo o napadu, jer niko neće napasti Jerusalim, jer Jerusalim ima sveta mesta svih religija. Neće ni muslimani napasti, jer tu se nalazi ova Al-Aqsa džamija. Jer ne treba zaboraviti, znači ovo što je Hamas, islamski džihad, napravili, zvalo se, kako se zvalo, Al-Aqsa. Operacija Al-Aqsa. Tačno, da. Ili Oluja Al-Aqsa, ili tako nešto su je nazvali. Tako da, to je njima, ja mislim, treće sveto mesto po važnosti, ako se ne varam, u muslimanskom svetu, i neće oni gađati Jerusalim, to se ne brinem, ali nema turista, to je ono kao što je bilo i tad za tu, pre tu pustinsku Oluju, i jednostavno ljudi su se evakuisali i dalje imamo evakuaciju stranih državljana.
Sada je poslednje ostalo da se evakuišu ljudi sa pojasa Gaze, koji su strani državljani. Mislim da je to počelo juče i danas, veliki broj njih. Ranjenici i strani državljani. I strani državljani, da. I onda je sad nastao, recimo, problem sa američkim... Deca su državljani, majka nije, ona ima zelenu kartu. I sad je sa tom ženom, recimo, u američkim medijima, to sad poslednje, kao kako ćemo sad takve ljude da izbavimo, jer imamo i tu situaciju. Žena nije trebala da svoje decu nekim ljudima da ih nose van, i onda je sad... A njoj ne dozvoljavaju. Jer te neke vlasti koje su i dalje... A ko to sad ne dozvoljava? Egipat? Ne, ovo i dalje postoji, jer Hamas i dalje ima, da kažemo, vlast na toj teritoriji. Tako da su to neke sa te gazine strane ljudi koji isto proveravaju papire, iako niste državni, ne može. Tako da sve to, tu je vrlo kompleksna situacija, nije tako prosta. A u ovom ratničkom smislu, da tako nazovem, kakva je sad situacija? Jer je li ovo ta puna kopnena ofanziva Izraela ili oni sada samo zauzimaju puteve neke oko samog grada Gaze, koji je na severu pojasa Gaze, znači ima ona a sve to zajedno je manji je prostor nego recimo od Crnogorska obala. Da. Znači, šta su oni uradili? To ima neka reka koja deli, da kažemo, jednu trećinu, ta severna jedna trećina i dole dve trećine te pojas Gaze. Grad Gaza se nalazi u toj jednoj trećini. To je ono što je Izrael rekao da se svi povuku ispod te reke, znači dodu na taj deo, tih 2 miliona, ili milioni po stvari civila koji najviše tu ljudi i živi i onako u tom gradu Gaze. I tu je sad došlo do napada. I šta je Izrael uradio? On je duž te reke, naravno, presekao. Vidi se po snimcima da se duž obale spustili isto, znači i oni su praktično okružili sada grad Gazu i sad počinju prave borbe. Ulične borbe. Ulične borbe. Juče smo imali da je komandant bataljona, potpukovnik izraelski, poginuo, znači već imaju visoko rangirane oficire. Treba razumeti da kad se kaže potpukovnik u Izraelu, treba imati na umu da oni nemaju generale sa 3 i 4 zvezdice, nego na general majora je njihov najviši čin, njihov načelnik generalštaba je ono što je kod nas general major sa 2 zvezdice, što znači da potpukovnik je u suštini u rangu što bi kod nas bio, znači pomeramo sa 2 čina više, što se kaže. Znači, kad se kaže potpukovnik, to je kao kod nas, kad bi se reklo da je poginuo brigadni general, znači na tom nivou. I u drugim vojskama u svetu. Da, i u drugim vojskama u svetu. Tako da treba to isto razumeti, da kad Izrael ima malo drugačiji sistem organizovanja iz nekog razloga. A šta će sad Izrael to bukvalno, kako će to? Vidjeli smo, ti vazdušni napadi ne prestaju. Ali šta oni mogu da urade na terenu sa tom vojničkom čizmom? Pa, mogu li da ikako da se zamisli situaciju u kojoj će tu biti Izrael osvojiti to vojskom, a da tu i dalje žive Palestinci? Ne. Znači, to je sad ono, gledamo, rat zvezda. Znači, klasični rat zvezda, gde oni beli uleću na džedaje, da pokušam da objasnim ljudima nivo tehnološkog razvoja, gde se vode borbe u urbanoj sredini prsa u prsa, kao recimo možda ono kod nas u Vukovaru, što je bilo, ajde da kažemo, s tim da veliki deo bojišta je ispod zemlje, u tim tunelima koji su tu. Šta Izrael za sada pokušava da uradi? Pokušava da identifikuje gde su ti ulazi i da makar površinu zauzme, što bi se reklo. Oni izbegavaju da imaju za sada borbe ispod zemlje, nego kako borci Hamasa ili Islamskog džihada iskoče negde i počnu da pucaju na njih, ako vide da je to ulaz u podzemni tunel, oni dovedu one buldožere svoje čuvene i sa njima zatrpaju. Rekli su da će imati, da su smislili kako će da se, uslovno rečeno, reše tih tunela Izraelci i da će to biti neka neočekivana rešenja ili inovativna, ili nešto. Da li je to, govorilo se da žele da puste morsku vodu u te tunele, ili neke gas, otrovne... Gasovi, ne, bojim se da će oni to morati kao i u Vijetnamu, što su Amerikanci morali da tamo siđu vojnici i da, što i neki snimci su pokazivali. Morat će da u nekom momentu oni siđu dole. Momentalno moraju da zauzmu, da kažemo, jedan nivo bojišta, a to je površina, i kada taj deo zauzmu, onda će morati da se bave i sa tim podzemnim prolazima i ljudima koji se dole nalaze. Ali ti tuneli su napravljeni tako da oni izlaze i u Egipat i prema Izraelu i na sve strane.
Tako da, će to biti vrlo nezgodna borba. Oni imaju dobar broj specijalnih jedinica koje su specijalizovane za takvu vrstu borbi. Izrael, recimo, ima ono specijalne jedinice pri vazdušnim snagama, pri pomorskim snagama, pri kopnenoj vojsci, pri obavještajnim službama. Mislim se da čak i inženjerci imaju status specijalaca. To je više specijalizovane inženjerske nego što su specijalne jedinice. Ali oni imaju taj američki sistem koji, znači, ono, kao svaki rod vojske ima svoje specijalne jedinice. Nemaju odvojeno korpus specijalnih jedinica ili komandu za specijalne operacije. I one su specijalizovane za ovakve borbe. Neki su specijalizovani za traženje talaca, oni će se baviti time. Neki su specijalizovani za neutralisanje ljudi pod zemljom, oni su specijalizovani za to. Ali to će biti onaj deo rata koji mi nećemo videti, jer zato im je ideja da što pre zauzmu kopneni deo, da bismo prestali da gledamo ova bombardovanja koja vidimo, jer je to ono što... I koji ostaje utisak na ljude koji se pitaju koliko je poginulih ispod tih ruševina. A kako ne? Koliko je poginulo dece, ako svi znamo da je 50% populacije, skoro ili 40% populacije ispod 17 godina. Onda matematički je ogroman procenat poginulih ljudi. A kada Izrael kaže, gađali smo 200, jedne noći je bilo i 600 ciljeva u pojasu Gaze, i oni kažu da su znali šta gađaju. Koliko je to, neki od vojnih lica koji su gostovali ovde kažu, uzmite kartu, zabodite 600 tačaka, ne možete da promašite civilno stanovništvo i civilnu infrastrukturu. To je tehnički neizvodljivo, zato što je pojas Gaze je najgušće naseljena neka teritorija na planeti Zemlji. Znači, ako se tako kaže, to znači da je gušće naseljeno nego Manhattan, tako? A Manhattanu živi mnogo ljudi. Zato kažem, to zaista je vrlo problematično i tu je ono gde Izrael gubi. Ja ne znam da li su oni svesni. Moj jedan prijatelj koji je jevrin iz Australije, koga dugo godina poznajem kroz posao, ja ga pitam tako, pa čekaj, zašto se ne radi to i to. Oni imaju malo drugačiji sistem razmišljanja. Znači, pravila na Bliskom istoku nisu pravila koja važe u Evropi, zato je sve brutalnije tamo. A te starozavetna pravila su svakodnevna pravila, mi retko znamo i šta je to, ko od nas je čitao stari zavet. Znači, to nije onaj novi zavet, to je, kad kažemo, Biblija, ne, stari zavet, onaj surovi bog, gde se kaže, kod surovog boga je okej da se bude surov. Mi više smo hrišćanski deo nacije gde je bog milosrdni bog. Kako rekao Netanjahu, ima vreme za mir i vreme za rat, sad i vreme za rat i tu onda... Da, ali po njihovim pravilima. Sve snage. Po njihovim pravilima, to je problem. Po starozavetnim pravilima, znači oko za oko, zub za zuba, ne kad neko vama udari šamar, vi okrenete drugi obraz. Velika razlika. Mi donosimo zaključke iz našeg kulturološkog i civilizacijskog nasljeđa koje je zasnovano na hrišćanstvu, gde je milosrđe bitna stvar i opraštanje je važna stvar. A kod njih, ne, tamo je osveta, ok, tamo je, sam Mojsije, pazite, među samim jevrejima vi imate, ko nije čitao to, znači kada je Mojsije otišao da uzme one pločice sa 10 Božjih zapovesti, dok je on bio tamo i razgovarao sa Bogom, jevreji su, jedan deo te grupe jevreja je uzeo da pređe u drugu religiju, da radi sve suprotno, tako da kad je Mojsije sišao dole među jevreje, kada vidio šta se dešava, oni su ih sve eliminisali, pobili, muško, žensko, sve, znači kompletno su. Šta hoću da kažem, u njihovoj religiji se drugačije meri i drugačije sudi nego u našoj. A da li onda, s obzirom na sve to i ovo što vidimo i na to koliko su bezuspešno aktivne Ujedinjene nacije, možemo očekivati bilo kakvo primirje koje neće odmah biti nastavljeno na isti način, to je prekinuto pa nastavljeno ratovanje na isti način? Ja se bojim, ne ovaj sukob, ja se bojim da je nama sukob između za Nagorni Karabah pokazao kompletnu impotentnost Ujedinjenih nacija. Znači, sukob je završen, ljudi su otišli, nikog tamo više nema. Sveće nije bilo ovako krvoproliće. Naravno, jer meni su odlučili da neće da se suprotstavljaju.
zato što im je, zato što su velike bi imali žrtve, nije ni potrebno. Ujedinjene nacije su stigle da pruže humanitarnu pomoć praznim gradovima. Ja mislim da ja sam jedan od onih ljudi koji ume da primeti problem pre nego što svi ostali primete problem, zato sam se tim se manje više bavio inostranstvo. Ovo je bio plaćen da rešavam probleme za velike komplikovane sisteme. Ja se bojim da taj sukob i ovaj sukob nam pokazuju da Ujedinjene nacije su, moraju vrlo ozbiljno da se pozabave, ili mi da se svi pozabavimo ako hoćemo da Ujedinjene nacije funkcionišu. Ja mislim da su ta dva sukoba koje su jedan za drugim vrlo brzo išla, da su Ujedinjene nacije postale samo debatno društvo. Jer Ujedinjene nacije više, pazite, za Gazu, Ujedinjene nacije više ne mogu da daju humanitarnu pomoć da im neko ne otvori vrata. Oni više ni vrata ne mogu sami da otvaraju, nego moraju čekaju. Bojim se da su Ujedinjene nacije momentalno samo isključivo debatno društvo, da one nemaju mogućnost, ni snagu, ni mehanizam više iz puno razloga o kojima mnogi vaši gosti pričaju ovde, duži vremenski period, zbog decenija cele erozije sistema Ujedinjenih nacija, da su Ujedinjene nacije pale na to da samo se ode tamo nešto kaže, ispriča i ode. I nema tamo više rešavanja problema, niti one imaju mehanizam da reše problem. Ali ima Antony Blinken mehanizam da natera Izrael, ako je to ideja, da obustavi borbena dejstva, bar pa i naravno da ima, na neko kratko Izrael vreme, jer videli smo da Netanjahu je rekao ne dolazi u obzir nikakvo primirje, primirje je jednako poraz pred Hezbollahom. I sad, da li sa takvim isključivim stavom je moguće uopšte očekivati? Pa može, ali i jeste jedan deo problema da dobro, sad je to ratni kabinet. Pred Hamasom porazni, da, pred Hezbollahom. To je sada, kako se zove, ratni kabinet, pa je malo drugačije raspored, ali su glavni nosioci vlasti i dalje isti iz one prethodne vlade koja je ekstremno desničarska. Opet kažem, ekstremno desničarska iz njihovog ugla, biblijskog ugla. Znači, to je problem. I gde zaista oni mogu da počnu da veruju u takve stvari i da uđu u rizik da ne slušaju ni Sjedinjene Američke Države. Problem je da Sjedinjene Američke Države nemaju luksus sada da puste Izrael iz vode. To nijedna američka vlada, ja ne mogu da zamislim da će to bilo koja američka vlada da uradi, zbog svega kako je javno mnjenje na Zapadu decenijama prihvata Izrael i položaj Izraela u celom to društvu kako je prihvata i da je to nešto što može da se desi, ali ajde da se nadamo da se neće desiti, ali da, Sjedinjene Američke Države imaju mehanizam, i vrlo jasno mogu Izraelu da kažu, slušajte, vi ako ne slušajte, mi će da se spakujemo i da odemo, ali ne verujem da će oni to mogu da kažu na sastanku, ne verujem da će ikada uraditi, jer dovlače puno vojske, evo sad dolazi taj, ja sam pričao o tome, jer sam negde prvo pročitao vest da su se spakovali i krenuli, sad su već stigli do Mediterana te snage za brzo reagovanje američkih marinaca koje su napravljene i koje sad mogu da urade dve stvari. Ili ako Hezbollah napadne Izrael da se iskrcaju i da se bore sa Hezbollahom, ili možda se zaista u pozadini dešavaju neki pregovori da neke Ujedinjene nacije zauzmu, snage Ujedinjenih nacija da zauzmu pojas Gaze i da Izrael njima preda te, pa onda zbog toga dolaze ti američki marinci. Te su snage za specijalno reagovanje koje su napravljene isključivo za borbu. One će, šta god da urade, će prvi put biti sad upotrebljene. Tako da mi je interesantno da pratim kako se to dešava. Ali to pod uslovom da dođe do eskalacije, pod uslovom da se umeša Iran, pod uslovom da se umeša Hezbollah. Umešavanje, da tako kažem, okolnih zemalja. Je li treba očekivati s obzirom na to da se oni nisu posle dva dana rata uključio? Pa niko neće, pazite. Bili su velike demonstracije u svim zemljama muslimanskog sveta, neke najveće ikad, mislim, u Pakistanu, u Turskoj, to su milioni ljudi, bukvalno, ne desetine hiljada demonstranata, koji vrše pritisak na svoje vlade da pomognu Palestincima i oni se zadrže na osudi izraelske brutalnosti. Imali smo i mi veliki skup u Novom Pazaru. Muslimanski svet se solidariše sa sudbinom naroda Palestine. To svi treba da budemo svesni. To je njima važno. I Izrael isto mora da bude svestan da je to nama važno, da naš deo populacije... Ali niko nije zaratio sa Izraelom još. Niko još nije zaratio, ali ako recimo i kod nas se dešava, bilo je u Beogradu skupova, onda je nama bitno da mi pričamo sa Izraelom i da kažemo, izvinite, prvo ima neko naš koji je kidnapovan, ima onaj momak što je kidnapovan tamo, moramo to da rešimo. Po dva, mi sad imamo solidarnost dobrog dela muslimanske populacije na Balkanu s ovim što se dešava sa Palestincima.
Prema tome, nemojte da očekujete od nas da ćemo mi sada da premamo, pevamo hvalospeve. Razumemo, bio je veliki masakr što su vam uradili, razumemo da trebate imati pravo na samoodbranu, osuđujemo, ali prekomerna upotreba sile nije ni nama bila dozvoljena, ne može ni vama. I ne treba da bude... Niti treba bilo kome da bude dozvoljena. Ali to može da isprovocira, to je naša nezgodna situacija. A zamislite sad u Iranu, gde oni imaju svi taj emotivni naboj, osjećaj, političku odgovornost, oni neće samo da kažu Izraelu, izvinite, imamo problem, nego će kaže, izvinite, ćete vi da prekinete ili mi moramo da reagujemo. Zato je vrlo važno da što pre to prestane. Jer što duže bude trajalo ovo, što duže budu dolazili snimci koje imamo, bit će veći rizik da određene zemlje urade nešto. Biće još, kako neko reče, sve bliže tački ključanja. Da, čitav taj region. Nažalost, da. A mi smo došli do tačke kad više nema vremena za ovu emisiju. Najlepše hvala što ste izdvojili vreme za ovaj razgovor, pa će biti prilike da jednog dana vidimo šta smo predvideli, kako valja, kako ne. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, naravno, hvala vama što ste nas pratili i nemojte menjati kanal. Budite i dalje uz TV Vesti. Prijatno!